Sloboda ili ništa? Trenutno smo u Ostavinskoj galeriji, ovo je izložba Ljudi za ljude. Stvarno je zanimljivo kako kao projekti uvijek krenu od toga da jedna osoba ima neku ideju i onda ta osoba krene unaokolo i pita ostale ljude, a šta ti misliš o tome, kao, možda da mi budeš od pomoći. I samo se kotrlja taj snowball i sve bude više ljudi i ti ljudi imaju sve više ideja i svako ima neke svoje kompetencije i onda to raste i bude ovo. Mislim, na početku bude samo jedna ideja i iz te vizije kolektivnim radom dođe do ove realnosti, ali uvijek bude taj kolektivni rad. Sad, da li je neko platio ljude i hajrovao ih da to bude start-up koji će napraviti novac ili to bude neka lepa ideja koja je za zajednicu, za sve nas, princip je isti, ljudi za ljude. Znači, mi smo sad na izložbi, ispred nas stoji ovaj panel koji je prazan i ispred njega markeri. Vrlo jasna poruka. Brate, piši šta god da ti je poruka po zidu, ali iz nekog razloga niko na to nije reagovao dok nije prva osoba krenula. Nisu problem ljudi koji krše pravila, ljudi koji prate pravila, bombarduju sela, ubijaju ljude samo zašto prate slepo. Potrebno su pravila da bi društvo funkcionisalo, ali potrebno neko da ispituje ta pravila, da vidi da li su koliko im je smisla. Što mi je najlepša stvar na cijeloj izložbi, imali smo 5 markera tamo, nijedan nije ukraden. Iako nema pravila, znači da društvo može da funkcioniše ako se ljudi osjećaju kao da ovo je sve džaba, kao sve je naše, kao zašto bi uzimali nešto. Da, i bez zakona common sense je biti fair prema svima. Kako je krenuo? Kako se prvo stvorila ideja? Sedio sam u sobi, za svojim laptopom i nervirao se. Kao šta da radim s ovim. I onda sam pričao sa prijateljima koji su bili kao, a to zvuči zanimljivo, aj pošalji neki mail, i pošalješ mail i onda to krene i onda je samo krenula kao snowball efekat. Ono što je meni nevjerovatnije, koliko su ljudi to onako organski prihvatili, čim su čuli ideju kao, da ovo ima smisla, kao nije bilo potrebno nešto pretjerano objašnjavati, samo za sebe kao koncept je bio toliko nekako prosta, direktan. I onda se došlo do ovoga. Ali pre svega puno ljudi radi baš puno. Znači danas smo od 8-9 ujutru radimo, vozimo, šta god. Odakle ta ideja da izložba nema autora? Nisam ja zakucao ništa od ovoga. Ovo su sve zalepili ljudi. Sam samo prolazio i kao bilo sve više i više i više i više stvari. I ovo kao u početku nije ga ni bilo, kao ja sam lepio ovim krep trakom sam lepio ovo i kao posle toga odjednom postalo ovaj kao panel na ovom kao fancy. Zato što sve to ljudi uradili. Ne zato što kao nikom nisam rekao, nego su oni uzeli i radili. Ovo je bilo samo zalepljeno za zid i oni su uzeli ramovi kao ajde da napredimo, tako da sve što smo radili je samo ljudi su samo napređivali, dodavali i došli smo do ovoga. Na što si najponosniji? Najslađe mi je ono što su ljudi uzimali sami stencile da švrljaju sebi majice, klincima da naprave nešto. Znači neke rane usvarane klincu pokazuju kako da piše na pisaćoj mašini. Malo pa mi pitala jedna žena kao kako ovo funkcioniše, kao ja sam mogu da uzmem i da kao, da, hoćeš ja da ti kao, hoću, sam sam došao, kao, možeš i ti mogu i ja nekako. To mi je kao, prosto ljudima očigledno nevjerovatno i tako mi je neko lepo da kao, a mislim, nije da sad to nešto kao 6 spreja, mislim, potrošiti puno vremena možda napravimo te stence, ali kao, ako je toliko ljudima bilo zabavno i zanimljivo, mislim, vredilo očigledno. I trave ti stencili. To je kvalitet, isprobavali smo. Pocepali smo dva. I nama je bilo zanimljivo, nije bilo zanimljivo da pravimo stence, da švrljamo na sve strane.
Koje su još paralele između Banksijevog rada i ovog dešavanja? Pa to je gerila moment, kao nasumičnosti, kao niko nije ni siguran, pisali smo ljudi kao, vi naplaćujete ulaz, kao kupio sam kartu, nešto kao, nije za našu, kupio za pokušnu izložbu kartu, to kao, da. A reci nešto o toj izložbi. Ovo se u suštini ne bi desilo da nije bilo nečeg što je nama delalo kao pogrešno, ovo je zapravo reakcija. Da, ovo je zapravo reakcija i puno ljudi mi je reklo, mislim, meni ideja bila da ovo da bude više kao razgovor, kao poruka, kao pa mi ne možemo da idemo tamo, da pogledamo njegove radove, kao, koja je razlika kao ovi printovi, kao, on ih bolje uradi, jeste, ali kao, nije 1000 puta razlika. Da. I da li možda uživaš, ono što je najbitnije nije sam rad, kao mi smo ga uradili možda u 50% kapacitetu, ali najbitnije je ideja i zato smo htjeli da bukvalno u centru je ideja, znači nije samo rad, nego piše ti protiv konzumerizma, piše ti priroda, piše ti rad, kao, ideja je tu pitanje. Pokazivanje na problem. A koji su kapaciteti potrebni jednoj osobi da zapravo uradi ovo? Zašto ovo ne može svako? Ovako, da bude samo u svojom spakovnom, najprej da se šalje u bilo koji grad u Evropi koji je potreban, koliko je poštarina za to pošaljemo, ne znam, trenutna izložba je u Beču, kao, evo, kutija, pravite sebi izložbu, hoćete, samo imate neki zid, imate par zidova da zakačite. Ne, ali mislim da si tu malo preskroman, da ne može da iskoordiniše ovo svako, niti svako ima hrabrosti da se toga seti. Ljudima je problem da krenu da pišu po zidu pre nego što im neko kaže smeš to da radiš. Gde si ti naučio da smeš ovo da radiš, gde si ti naučio da ovo možeš da radiš, gde si ti naučio da pitaš ljude za pomoć u takvom projektu? Koje su to životne iskustva gde si ti razvijao? Čekaj, možda i najlepše što nisam toliko ni pitao za pomoć koliko su ljudi nudili. Nekako koliko, čim su čuli ideju, koliko je bilo mi je zanimljivo, ljudi su sami htjeli da pomognu. To mi je bilo možda i najlepše. I bilo, mislim, zabavno je bilo. Ne mislim da je potrebno nešto posebno, samo da neko uradi, kao. Toliko intuitivno, samo je potrebno da kao neko a što ne bi, kao, na primjer, odštampali to i samo zalepili na zidove. Kako ti se zove onaj alter ego Superpunk? Superpunk, ja sam zaboravio na to Superpunk. On nije prvi put da Nemanja ima neku ideju, da. Opozitni punker koji popravlja stvari na dobro. Ako neko napiše nešto pogrešno, ga ispravim da piše dobro, tako da. Sve sam zaboravio na to, da. Postoje Superpunker. To je nešto što se ponovo rodilo u meni, očigledno. Da. Mislim da je to taj resurs, biti superpunker, preispitivati stvari. Hvala na razgovor. Ima kamere, ima kao zabranjeno i kao sve je zabranjeno. A to je zanimljivo, recimo, kao do koje mere nismo ni svesni činjenice da nas neke društvene norme ili zakoni zapravo ograničavaju našem ponašanju. Sloboda ili ništa?